Neiro se odrekao majke pred ukućanima, Siti poručio jedno: nećeš prihvatiti Hanu, to znači nećeš ni mene. I opet Neiro shvati, Neiro ovako funkcioniše. Uveče ga neko nagovori da ono priča, on ispriča, a po dan shvati šta je pričao i onda hoće kući. Evo opet tabloidi pišu kako je neraspoložen i kako mu se ide kući. Svaki put isto. Šta još ima zanimljivo? Ima što je Bora Santana izjavio: neka mi dečko od bivše supruge isplati 15.000 evra i kvit smo. I Bora još kaže da ga je ona posvađala sa svima. Bora hoće da kaže da je Kemez uzela samo 15.000 evra. Mnogo, mnogo više. I ona njemu kad je predlagala da zajedno iznajmljuju kuće, znači ona kuće misli da se razvedemo i da ne budemo više zajedno, ali da iznajmljujemo kuće. Čije kuće? Borine. Biće zanimljivo kad uđe Kemez u elitu. Ja mislim da ulazi. Šta još ima zanimljivo? Ima to. Ovo je sada prilika za muštuluk. Asminov otac, Mustafa, nudi muštuluk 200.000 evra komu javi da će Asmin i Stanija dobiti dijete. Bilo ko od vas komu javi da Stanija uopšte ne čeka dijete sa ovim Asminom, može da mu traži 200.000 evra. Mustafa ih neće dati. Nije mi jasno zašto onda to i nudi. Sada specijalitet. Jel može neko nam javi zašto Anđela uopšte ne objavljuje slike sa gastupom? Oni su kao u vezi. Zato što i nisu. I za kraj, Filip objavio na Instagramu kako su Mirza i Aljo prije 2 godine bili kod njega u Cikventi. Tada mu je dobro išlo na TikToku. Filip ulazi u elitu 9. Zato je sinoć pričao o elitu sa Karićem i zato govori da mu se čini da Neira ne nagovaraju Đedović i produkcija da priča ono o Siti. Filipa očekujte u eliti. Prije ili posle Nove godine. To ne znam. Ne mogu ni ja sve znati.